Nastavljamo naš jutarnji program, naš gost ovoga jutra, gospodin Božidar Spasić. Božo, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, ja sam malo ucrvenio, jer vidim od jutra svi tvoji gosti nešto tamne ove... Pa i mi smo nekako spontano, slučajno, Mariću stvarno... Daj da obučem nešto crveno, da unesem malo radosti u ovaj studiju. Mariću, ja smo se nešto ucrnili, nije nam bila namera, ali važno je kakve su nam misli, tako nam je život, ne baš šta smo obukli, tako da se mi trudimo, budemo happy uvek, što šaljemo i našim, te vibracije šaljemo našim gledalcima. Tako je, uvek mora se šaljati i pozitivno. Ali evo, vidimo sad predizborna kampanja, kao da se lideri opozicije utrkuju ko će pre da stigne do Kurtija, evo stigao je Čeda Jovanović juče i za njega je to izborni adut, on će da se s Kurtijem dogovori, ovi drugi isto bi razgovarali s Kurtijom, neki su stigli do Kosovske Mitrovice, a očigledno kogod je protiv Vučića, on može da pređe administrativnu liniju, a svi pripadnici vlasti Kancelarije za Kosovo i Metohiju ne mogu da pređu. Tako, to je zabranjeno, ulazi sekretaricama, kamoli direktoru ili Petkovića. Ono što je interesantno da oni... A čekaj, ovi su rado viđeni. Pripadnici opozicije, ajde da nazovemo takozvane te opozicije bivšeg režima, jer Čeda je baš pripadnik bivšeg režima, oni kao što vidiš su vrlo komotni da idu i na Kosovo i Metohiju, okupiranu našu teritoriju, idu u Bosnu, Čeda je stalni gost u Sarajevo, tako. A ostali, kao što smo vidi, oni idu u Hrvatsku kao... Na dobro dan, naša predsjednika Vučića nije ni došla. Evo vidim da je jedna delegacija opozicije otišla u Nemačku, jer oni računaju da je to Amerika podržava Vučića, nego ajde da se mi udružimo s Nemačkom, oni podržavaju Kurtija, pa će i nas. Mislim da je to jedna od najvećih grešaka, taj odlazak u Nemačku, gledajući sa aspekta javnosti i obaveštajne zajednice, jer naprosto ići pred izbore u Nemačkoj, mi moramo da vodimo računa da je Nemačka jedan od bastiona, vođa tog svega, da u Srbiji dođe do promjena, jer u Nemačkoj postoje određeni, ne samo interesi neki drugi, nego postoje određeni interesi da na vlast dođe neko ko hoće da prizna nezavisnost okupirane teritorije, ko hoće da se podvrne sankcijama. Već plakate napravila opozicija, to je kao neka devojka, a u stvari Srbija bez Kosova. Tako je, Srbija bez Kosova. A oni to može ne govore ništa. Da, sve dobiju to zadatke tamo. Uvijek su oni išli tako, to nije... Ali Bože, moram da vas pitam, jel postoji slučajnost? Nema nikakve slučajnosti. Da, to liči devojka na Srbiju bez Kosova. Pa sve to radi zapravo, kao što vidiš, oni veoma vešto neke stvari u propagandi. Na meni je lajku to deluje, pa to je bilo slučajno, nije to bilo namjerno. Pa kako možda bude slučajno? To se mesecima radi, priprema, angažovani su najbolji slikari, najbolji fotografi, najbolji karikaturisti koji koriste te sve metode da bi to napravili. Ovakvi odlasci na Kosovo i Metohiju, dakle okupiranu teritoriju, ti ideš da razgovaraš sa Kurtijem koji... Kao oni će da se dogovore da ne protjera Srbe. Pa oni mogu da razgovaraju u miru, ali ne znam u ime čije Čeda razgovara sa Kurtijem. Ali vidio sam taj intervju. Nije prvi put. I vidio sam ja taj intervju o čemu govoriš. On kaže da mu je to neki predizborni adut. On zapravo želi da postigne dogovor s Kurtijem. Ono što čak ni Amerikanci ne mogu, a to je da ne proganja više Srbe. Dakle, jednostavno mislim jedan potez koji eto tako dobro... Dobro, ali Čeda je to pričao kod nas u studiju, da je to način za... A neki političari zapravo vode tu neku svoju kampanju koja ih generalno nema nikakvog razumevanja kod građana. Iako imaju svoje štabove, nije Čeda naivan pa da on to sam odlučuje. Očito da postoje i kod ostalih tih opozicionih prvaka, partija. Evo jedan je, kao što smo čuli, otišao u Kinu, ova grupa otišla u Nemačku. Dakle, kad ti za izbore... Ne, oni traže bilo gde saveznika podršku. Oni traže da bilo ko nešto i kaže... Pa ja sam pričao, nedavno sam gledao jednu emisiju na jednoj televiziji koja pripada tim grupacijama i sad jedna voditeljka zove se Danica, nije bitno. Dakle, tu sede profesor univerziteta i ona kaže, pazi kakav je to propagandni efekat, kakav je to indoktrinacija. Ona kaže, zar ne mislite da je vreme da Evropska unija prizna ove što šetaju po Beogradu? Ona njih sugeriše, kakav odgovor da daju? Da kažu, a pazi, u njenom su studiju, da kažu, ne mislimo. Znači, definitivno
imaš tu takozvanu propagandu koja je cilj da jednostavno... Čak u Zagrebu je objavljeno u vikendnim izdanjima Jutarnjeg i Večernjeg lista kao, eto, opozicija se pomirila sa porazom. Ali onda, ako nemaju saveznika u Zagrebu, ako su ih otpisali, oni će naći u Prištini, u Sarajevo. Tako je, pa traži svuda, vjerojatno se ide u Sarajevo, stupaju se u sve i svakakve kontakte i to... Obećava se. To u bukvalnom smislu sve se zna, jer kod njih ne možeš ništa da zadržiš. Međutim, notorna je činjenica da oni nastavljaju i dobijaju tamo te instrukcije. To smo govorili prošli put i pokazalo se tako. Imaju instrukcije šta da rade. Recimo, jedan deo te opozicije napada recimo Ministarstvo unutrašnjih poslova i BIA. Drugi deo napada predsjednika države. Treći deo napada nešto treće. Najžešći su napadi upravo na taj bezbednosni aparat, jer oni smatraju da BIA nema druga posla nego da se bavi šta radi Đila, šta radi Miketić ili šta radi neko. Pa smo vidjeli ovu aferu, je tako, oko toga... I sad, iako da je BIA Vučić to lansirao, iako je to lansirao Ćuta, kome je ovaj ukrao taj Facebook? Ćuta kad je od... Koji je još... Koji civilizacijski nije odmakao dalje od Rubinovog vinjaka i kad je video kako se ovaj drogira... Odme to šipnu, kako kaže, šibni to tamo... I on je poludeo i on je ovo pustio. U svakom slučaju, optuživati našu BIA da je ona snimala to... Više pošto je Ćuta, ona je tradicionalan čovjek. Pa tradicionalan čovjek. Kad vidi ovaj se drogira, pa, učestvuje na... On je tradicionalan čovjek, on se čovjek bori za čistotu države, za srpske interese. Ja se slažem. I sad vidi kad vidi da onaj koji sedi dva metra... Pazi, sedi dva metra od njega i on tamo... razgovara sa prostitutkom koliko će da plati neku uslugu. Od poslaničke plate. Od poslaničke plate. To je ono što smo mi odmah zaključili. Taj snimak, kad govorimo o snimku, evo ova priča Čedine, evo, to ne ide od države. Država nema vremena. BIA nema vremena da s time bavi. To su njihovi... Pred kakvim ucenama je Srbija? U svakoj od tih partija se nalaze bivši udbaši, bivši pripadnici MUP-a, bivši visoki vojni funkcioneri, podsjećam, i šefovi DBA. Čekaj, čitamo jedno obaveštajno podzemlje. Celo jedan sektor je prešao tamo i sad mi optužujemo ove ljude koji rade pošteno na zaštiti države, optužujemo, a u stvari zaboravljamo da se oni tamo nalaze. Evo vidim sada da, recimo, kakvi su to potezi da, recimo, bivši načelnik generalštaba, načelnik generalštaba koji i sad da uđe ovdje, mi bi trebali da ustanemo da kažemo hvala na vojsci, da on kaže odmah nakon izbora ili tokom ovog procesa da formiramo komisiju koja će pokrenuti operaciju Sablja. Šta hoćeš da opet imaš 12.000 ljudi u zatvorima? Pa hoćeš da se bese ljudi? Zamisli ti, pa to je ta negativna... On traži čerečenje Vučića kroz stop nasilju. A to je ta negativna kampanja koja se oni služe zapravo i tu njih Vučić ubija. Sa pozitivnom kampanjom, kad krene tamo... Nema ugreda, nema ničega. Onaj krene u onih putevi, onaj krene u one fabrike. Ona kaže, ja sam prezadovoljna. Ovaj kaže ovo, napadno Vučića što je dodelio penzionerima 20.000, ni jedan od penzionera iz ni jedne opozicione stranke... Definitivno potvrđeno. Nije odbio. Oni kažu, ne treba narodu davati pare, nego mu otimati pare. Tako je, pa naučili da otimaju. Znači, oni vide da kod Vučića, Siniše Malog, Ane Brnabić, stoji 5 milijarde dinara, zamisli koje je to poslastica. To se njime pričinjava. To se ovako bi se iseckalo na komadiće, podelimo to, završimo priču. Ja sam recimo upozno... Nas Srbija ne interesuje, osim da uzmemo pare. Kako ide ta propaganda, mislim, kako se oni bave ovom tom predizbornom kampanjom? Upoznao sam jednu predsjednicu opštine, neke male opštine. I sad ona nije u Srpskoj naprednoj stranci, nego je neki koalicioni partner i tako dalje. I sad ja joj kažem, ona mene pita za nešto sasvim deseto, ja joj kažem, vodite računa, znate da su izbori u toku. Znam, kaže, dala sam ja, kaže, da se asfaltiraju tamo dve ulice. Dakle, kako se bukvalno smislu shvata kampanja, sad ćeš ti da asfaltiraš dve ulice i mi ćemo svi da glasamo za tebe. E, to je ono što oni ne razumeju, ono o čemu Vučić govori, da samo da su uzeli 1% onoga što radi Vučić, oni bi možda imali mnogo veći uspeh. Ono što je interesantno,
ako primetiš kod pojedinih stranaka iz programa Srpske napredne stranke i programa Vučića i Vučevića koji govore, mene jako iznenadio Vučević kao jedan toliko sposoban i efikasan političar, jer mi smo njega gledali u Novom Sadu pa nam nekako bio malo dalje od očiju. Mi ne znamo šta je on sve dobro uradio u Novom Sadu. Sad kad se pojavio na mjestu ministra odbrane, sad kad se pojavio kao predsjednik partije, ti vidiš kako Vučić, ja uvek kažem... Kakva je to energija? Ama odakle ih izvlači, majko milo? Odakle on izvuko onu Anu Brnović koja je postala toliko operativno jedna od najoperativnijih predsjednica vlade u Evropi? Gde je našao ovog Sinišu Malog, kome... Bukvalno smislu pare ispadaju za penzionere, za učenje. Koja ima zemlja u Evropi koja u svoje deci daje, evo da imate za novu godinu, pa kao Deda Mraz i tako dalje. Prema tome postavljaš pitanje... Iako deca ne glasaju na izbore. Tako, pa nema... Pa nije to predivno. Znači, ne može niko da mu prebaci da kaže, kaže, ne možeš ti, vidio sam i taj naslov, ne možeš ti, kaže, da kupiš decu. Pa čekajte, deca ne glasaju, Bog te mazu. Kako moja unuka od 6 godina koja će dobiti te pare da glasa? Kako on dobija vaučer? Evo ga, Šapić, deliš vaučere za decu da im kupiš igračku i slatkiše. Ne, ne, to je, kaže, sve u svrhu predizborne kampanje. Dakle, jedna potpuno pogrešna kampanja. Ali kad ih slušaš, kad dolazi će ovdje kod tebe, sad je završite, tako, sve ono što je najbolje iz Vučićevog programa, iz stranke programa, oni su uzeli kao moto i prave se, kaže, mi neke stranke, kaže, mi nećemo priznati Kosovo. Ma nemoj, pa evo ga, ovaj čovjek ne priznaje Kosovo. Znači, nemojte da me kopirate. Ne znam, mi ćemo, nećemo uvesti sankcije Rusiji, ma nemoj. Kad te pritekne onaj ambasador koji te svo vreme finansira, od čega se ti finansiraš, od ovoj para što ti daje država, nemoj da pričaš. To mnogo više košta nego što država daje. I tako da je. Mislim da ova kampanja je izuzetno pogrešna, posebno u ovakvim potezima nekih ljudi koji naprosto... Možda zamisliš kad juče, mislim da je bilo u Kragujevcu ili u Kraljevu, nije bitno ošto je, gde Dragan Đilas govori o tome kako će oni sprečiti korupciju. I sad ti kažeš, da li on misli da smo mi blesavi i ludi svi koji to slušamo ili naprosto misli da stvarno mi nemamo pojma. Dakle, čovjek koji je iskoristio svoj državnički položaj jednostavno za svoj biznis. Baš me briga šta je radio i kako je radio. Čim ga nisu tužili, znači on je to uspeo da nekim papirima namesti tako. Ali ti si iskoristio taj položaj. I ti ćeš sad da meni pričaš kako će da sprečiš korupciju. Pa ne možeš, zato što je sistem tvog rada takav kakav jeste. I ovdje će biti veliki problema zapravo ono o čemu se govori, to je taj uticaj stranih službi i uticaj iznutra iz tog Vučićevog nekog 10. okruženja. Recimo, ja sam uvek ovdje čak svađao sa tvojim nekim gostima štiteći Zoranu Mihajlović. Ja sam govorio, ona dobro radi svoj posao, ona je dobar radnik, stavi šlem, ide onako elegantna u blato i tako dalje. Oni su meni vikali ovaka je, onaka je, onaka. I ti sad vidiš, ona da neki intervju u kome kaže Vučić je otišao u Dubaji da juri strane državnike da bi se slikao s njima i to koristio. Da li je moguće da to neko ko je do juče bio u vladi, ko je s tim Vučićem išao po tim putima, da tako razmišlja? Pa ne možeš da ga mrziš, ej. Ako ne znaš šta da kažeš, čuti. Nije to istina. Evo ti juče došla ona Đorđa. Simpatična italijanka, Melon. Ona kaže, Vučićevi rezultati su sjajni. Ej, ona je došla na noge Vučiću. Ona je došla tu da ga podrži, da mu kaže... Iz Dubaja, pre nego što se vratio u Italiju, svratio u Beogradu. Tako je. Znači to, setimo se samo one svemirske, ja tako nazivam, posete Kini. Svemirske posete Kini, gde bukvalno smislu je... pokazano koliko nas poštuje ta Kina i koliko zapravo, zahvaljujući Vučiću, mi imamo taj ugled u svetu. Onda sad u Dubaju kad je bio, kaže, juri po hodnicima Dubaja, čovjek ne juri nikog, jure njega jer žele, oni znaju da je on jedan, pa vidi, niko nije ovdje mutav, oni znaju da je on jedini lider. Šta da kaže ovaj iz Danske, iz ne znam, evo tako, Čehoslovačke i neke, koji je uveo sankcije Rusiji, koji je u NATO paktu, koji podržava Ukrajinu do maksimuma, bez obzira šta je radila tamo u Donbasu. Šta da kaže on koji mora da sluša
tamo onaj koji mu kaže u Briselu šta da radi, a ovaj čovjek nije uveo sankcije Rusiji, apsolutno vodi nezavisnu politiku, on bez ičije konsultacije, bez ičijeg nekog mišljenja kupuje helikoptere, avione, sve oprema našu vojsku. Prema tome, takve izjave mogu samo da pokažu da, znači, kako je Vučić lepo to jednom rekao, dok si u fotelji, jedno misliš kad nisi u fotelji, drugo misliš. Iz tih razloga ja vidim veliki broj napada, recimo, na našu bezbednosnu informativnu agenciju, a istovremeno time i na MUP. I kao što vidiš, mi imamo dva sposobna čoveka. Bata Gašić, kad se setiš onih skupštinskih rasprava, čoveče, šest dana su ga čerečili tamo, te ovakav je, te onakav je, drži, ne daje ovamo, namo. On je veoma uspešno odgovarao i uspešno vraćao te udarce koje je primio. Vulina, koji se povukao, ja to volim da kažem, u ilegalu, jer svaki direktor bez obaveštene agencije ide u ilegalu, on je jednostavno pritisnut sa svih strana. Možda zamisliš ti, kad to se nije dogodilo u svetu, da neka država uvede separatno, dakle, nije uvela sankcije država, vladi Srbije, nego separatno sankcije jednom direktoru bezbednosti informativne agencije, koji zapravo ništa nije radio protiv američkih interesa. Kad je hapsio Belivuka, Miljkovića. Oni onda su ga develičali. Srbija je motor borbe protiv kriminala. Stavili su mu na usluge i podatke obaveštajnih agencija Amerike. Skype telefone, sve. NATO, sve živo. NATO, Francuska mu otvara Skype telefone da mu pomogne u istrazi i ti u jednom momentu vidiš sada on ne valja. E, to je ono što njima smeta. Ovoga ćemo se... Ostalo je još dve nedelje, bukvalno, svi su do izbora i mislim da ćemo se ovakve negativne kampanje i pogrešnih poteza kod te takozvane opozicije se nagledati. Međutim, ja kao što vidim, još uvek se tresu, kako ja to ovdje kažem, zidine, arene od onog mitinga koji je održan u Beogradu u subotu, gde je zapravo, evo, Kaća je inače fantastičan voditelj tih programa i tako to ona lepo uvede i Vučića i ostale na tu binu gde se obraćaju narodu, da jednostavno još se tresu ti zidovi, te hale, što samo pokazuje što ga više napadate, što više gluposti vi pravite, oni sve jači i definitivno mislim da ovi izbori su možda već rešeni. Božo, hvala vam najlepši. Hvala najlepši. Treba ljudi da izdrže do kraja. I da izađu na izbore bez diskusije. I da neće glasati umjesto njih, nego mora i da svojom glavom razmisle i da na sobstvenu odgovornost i sobstvenu budućnost odluže. Da misle i o Srbiji. Hvala najlepše.